Na elitnom turniru Zimske lige koji je održan u Čačku, ekipa Pirota 3-3 u izuzetno jakoj konkurenciji osvojila je treće mesto. Prvo mesto na turniru osvojili su Belgijanci koji su četvrti na svetu, dok su drugo mesto zauzeli basketaši iz Kine. Ekipa Antwerpa, to je reprezentacija Belgije, ujedno i treća ekipa na svetu. Mislim, momci su u takmičarskoj formi, vidi se da su u punom treningu, tako da bio jedan izuzetno težak meč. Mi smo bili, sve vreme je bio egal, na kraju je to odlučile su nijanse, opet kažem, mi smo u mešovitom sastavu, još uvek nismo u full treningu, takmičarskoj formi, tako da mi smo zadovoljni, stvarno smo im pružili dobar otpor, nijanse su odlučile na kraju jedna, dve lopte, tako da čestito bih njima na jednom dobrom turniru. Zaista je bio turnir kvalitetan i fizički zahtevan. Od 7 turnira pirotski basketaši zbog privatnih obaveza odigrali su 4 turnira. Prema Rašićevim rečima, mešovit je sastav ekipe upravo zbog obaveza, a važno je, kaže, da se održi forma dok je rezultat bio u drugom planu. Na ovom turniru u ekipi Pirot 3-3 osim Rašića igrali su Bjelica, Nikolić i Rajičević. Da kažem da u ovom nekom delu sezone gde smo mi u nekompletnom sastavu zbog obaveza u timovima 5-5 košarci, tako da većinu turnira smo odigrali u nekom mešovitom sastavu gde rezultat nije bio u prvom planu, već da eto, držimo neku formu, da se viđamo, da nastavimo taj jedan niz turnira iz prethodne sezone, tako da između ostalog rezultati uopšte nisu bili na loši, mi imamo treće mesto i drugo mesto i evo sad opet treće mesto, tako da mi smo zadovoljni. Predstojećeg vikenda biće održan finalni turnir Zimske lige u Beogradu. Ekipa Pirot 3-3 plasirala se na ovu završnicu, a igra u grupi sa ekipom UBA koja je prva na svetu i sa Podgorčanima koji igraju za reprezentaciju Crne Gore. Neizvesno je hoće li na ovom turniru igrati Nikolić i Filipović, ali će svakako Pirot 3-3 pružiti svoj maksimum, rekao je kapiten Rašić za televiziju Pirot.